Έτσι σε σφίγγε. И добро утро, люди. Знам да ми нисте навикли овако плавог и ćelavog, ali opet nisam ćelav. Znači, ljudi, konačno vidite kog sam u stvari ja prelep. Pogledajte ovo. Znači, današnji video će biti da sim pokontroliše moj dan 24 sata. Da, bit će jako zanimljivo, iskreno, ali ćemo to izdržati. Simba, da li si spreman? Sad ćemo da ga sređujemo zato što se još nije umio ništa. Legli smo, spavali smo zajedno. Pošto Simba spava sa mnom, tako da danas će biti jako zanimljiv jer će Simba kontrolisati moj dan i pitat ću ga ili pitat će me šta god. Tako da svako će pričati o ovom videu kao svako, ali prelep sam, ljudi, šta hoćete? Ču još jedan komentar da počitam ružno ti je. Ako mi je ružno, vi niste moj fan. Znači se predstavite prelepo ti je, lepa je promjena, tamo vamo, tako da. Ajde Simba to mi kontroliš da počnemo ovaj. Voli ovako se češka, svako jutro, ovako. Ajde Simba, šta da radim danas? Za početak, možeš da odeš da radiš malo u salonu zato što si dosadan i moraš da radiš, Stefane, ko će da zaradi taj novac. Tako da krećemo jutro s tvojim radom. Ajde, opravo malo češkaj. Češkaj me malo. Gdje već odlučio da radim, da krenem, no, moram da krenem da radim, tako da se vidimo do salonu. Mislim da je Jenny već došla u salonu, tako da ljudi. Šta je bilo sad? A? Simba, staje? Hoće se češkaš opet? E pa ne, zato što si mi je rekao već da idemo samo, tako da nema češkanja. Nema. Pokažem kako Simba krade čarape, znači pogledajte. On obožava čarape, tako da sad ću namjerno stavim ovdje čarapu, da vidite kako da ju krade. Lopov, gledaj sad ovo. Ne, daj vam, daj vam! Daj čarapu! Što si mi ukrao? Dođi. Dođi, sad ću još uškam namjerno ovim, da vam dođi. Pogledaj sad ovo. Lopove jedan! Šta kradeš to? Šta kradeš, Simba? To nije za tebe. Ti si ukrao čarapu. Čudan sam sebi, a u isto vreme mi se sviđa. Pogotovo što je plavo, vidite. Ja sam bukvalno plav. Viš? Uopšte nisam ružan, tako da sad ćemo vidjeti Jenny za ovo samo. Treba da sređujem, da vidite kako će reći sad moj muškarac i tako nešto. Sad čujete, sad ću kameru da vidite se smete. Ovako sam ružan, ali ovako nisam bolan. Ovo sam čuo, znači novo to. Ma ljubav, sam ružan! Ne lupi kalo! A zna sam što kaže moj muškarac! Moj muškarac! Kako sam? Ja sam ružan, Jesse? Ti si prelep. Novo mi se zviđa. Gle, još na sve do plav. Simba naredio da radim, ja sam došao, Jenny radi nokte, naravno, čuti bre, snimam vlog. Jenica, ja bi za moj vlog. Hello! Jenny radi nokte kod Minje, najbolje, naravno. A pogledajte šta mi i Kaća radi, namazala mi ovdje, pošto mi fali plave boje, ali sam prelep svakako, tako da Simbu slušam i nastavljamo ovaj video. Radi, vidite ovaj rep savršeni. Da Simba šeta po vlogcu. Simba! Zdravo, Simba! Gdje si? Zdravo, Bimba! Zdravo, Bimba! Gdje si? Ti šetaš na povodac, a? Evo tetka. Ne hvala. Tetki. Gdje si, Simbi moj? Bimba. Ajde da ga šeta nikad, on ne šeta nikad na povodac. Čekaj, kurčina, da se vidi. Bimba, bravo, Bimbi! Što se treseš? Što se treseš? Pa se pojavio. Vidi. Simba, šta radiš to? Simba! Igra se! Gledaj, Simba. Moraš da nosiš da mi kontrolišeš dan. Sad sam se vratio nakon napornog dana, tako da ti moraš da mi kontrolišeš dan. Da li si spreman? Jesam. Znači moraš da nastaviš da mi kontrolišeš dan. Šta želiš da uradim sljedeće? Lepoću moju, Nakon napornog dana, ja se nadam da Simba može da mi kontroliše da nastavi. Simba, je da šeta, vidite kakav je smešan. Ja sam bila majicarca sa presnikom, tako da ja svako treba da idem do grada. Tako da Simba će mi birati outfit. Da, Simba će kontrolisati i to. Znači, cijelo dan moj kontroliše. Je li tako, Simba? Je li tako? Da li želiš da mi kontrolišeš cijelo dan? Da li želiš? Bimba. Kaži čao ljudi, zapratite me na Instagramu Simba Beba. Znate ono kad bukvalno radite cijelo dan i kad više ono nemate snage, evo ga Simba,
da funkcionišete, a moj ceo dan se svodi na salon, naravno, i na rad, tako da nastavljam ovaj video, zašto pola dana radim i to je kod mene normalno, ali Simba je tu da mi kontroliš dan, tako da svako treba da odem do grada, završem neke obaveze. Simba će mi birati outfit i moram da pojedem nešto, tako da svako Simba, imaš pune ruke posla, imaš pune ruke posla. Simba, pozdravi ljude. Bimbimo, i on se isto mora. Znači je počeo da šeta na povodac i to ni sad nije radio, tako da to je dobra veza za nas. Kad se spava, da ćeš da biraš moj dan, da kontroliš, šta? Simba, šta ti? Došlo je vreme da se Simba presvuče i da bira moj outfit, koji je ovde. Ali vidjet ćemo, čekajte prvo da ga presvučem lepo. Na glavicu. Bravo, Bimba. Stire, bravo. Možeš već džemperčić, zašto je već malo hladno. I da se ne bi prehladio kao što je već bio prehlađen. Onda moramo da kao bučemo. Ovaj džemper je jako mali, pa mu i dalje stoji, tako da, šta da vam kažem, ovaj dan će se uskoro završiti, a pola dana sam već i radio, tako da, Simba, zove ga. Simba. E? Sad si pravi gospodin. Zdravo, daj ruku. Zdravo. Zdravo, Bimba. Kako ste? Jeste dobro? A? Da, jeste dobro? Aj se ljubimo. Bravo. Baci kosku. Baci, daj ruku, ovako, Bimba, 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 znači ovako ljudi, imamo dva outfita koji su debilna naravno, ali tu su jedne moje pantalone koje nikad nisam nosio, super su, i ovo je inače za teretanu koja je rolka, ali prelepo stoji, tako da ako bude sliba odabrao da ovo obučem za grad, odabrat ću jer zajedno ide top, i ovdje imamo ovaj glupi šorci i ovo drečavu rolku, tako da Simba ne znam kako da odabere, da mu dam ovo i da ga pustim dole, pa gde prvo skoči, da li tamo ili vam? Ja se plašim Simba. Zbožim se! Nema da ima buči kao debilo, molim te, važi. Ajde. Ovako ćemo dole. I sad, bire. Popni se gore. Sad kad se bude popio gore, gledam gdje ide dole. Aj gore! Doći. Jel' ovaj biraš? Legni. Legni ko biraš. Leži, ovako. Ja znam već mogu. Ovako leži. I da te golica. Au! Kako jedeš, čoveče. Leži. Ajde, leži, ovako. Kako voli da se ovako gnjavi, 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 gnjavi. Ne voliš se gnjaviš? Evo ga. On se ne odbija od mene, bukvalno. Idemo ljudi da obučemo ovo. I da nastavljamo ovaj video. Sim. Simba gleda kako se oblačim. Ajde samo s njim vidiš kako gleda dok se oblačim. Kao Bog, ajde. Ja se oblačim. Ne, realno, sedi tu. Tu. Doći, doći. Dođi gori, dođi gori. Dođi, dođi. Bravo, tu se popri. Da li realno sam se toliko gojio? Je li to realno, Simba? Simba, šta si me natjerao da obučem ovo? Ljudi, ja ću eksplodirati. Ovo je za teretanu. A namjerno sam to stavio, Simba. Znao sam što da odabriš. Što gdje si se valja, tu gdje si ostao. To i nosio, tako da... Znaš, ljudi... Piii! Znaš kako mi je usko, nisi svesni, bukvalno. Ovo je baš za teretanu. A mi dobro stoji? Ljudi, a? Simba je odlučio šta ću da obučem. Idemo u ovo crno. Da, može. U ovom crnom, ne znam ja. Uf, što mi je usko, nisi svesni. Tako da, joj. Ovo mi se zapelo pozadnje. Iskreno, mogu bi neku vočkicu da pojedem, ali... Ajde, Simba da mi pomogne u tome. Ajde. Opro da bacimo. Simba, ti sediš tu, na što ličim. I da vidimo da li ću da pojedem ovo ili ovo. Či ili narandževa breskvica. Simba, čekaj, ne možeš ti tako. Čekaj bre, to nije za tebe, ti ne smiješ to da jedeš. Čekaj da se odmorim. Da li da pojedem
ovu naranđu, čekaj, ili ovu breskvicu. Idemo, spuštam, 3, 2, ljudi, sad ćemo lepo da odaberemo. Znači, ili ovu, ja moram da pojedem jednu. Šta ćeš? Ovo! Misliš da je ovo bolje? Ovo bolje? Ili ovo, ipak. Ili ovo. To? Jesi siguran? To? Jesi siguran opet? Daj siguran opet. Simo, pa ti znaš. Sad ćemo... Da pojedemo jednu. Ja, ljudi, ovo već čistim, a napolju je već mrak. Kasnije zbog tebe, gospodine, zbog ovog videa, ali izdržat ću. Mogu ja to. I da, htio sam da vam kažem nešto. Ljudi, zašto konstantno pišete hate komentare oko moje kose? Prvo, to je moja stvar. Drugo, već godinama unazad imam dugu kosu, a moja kosa toliko brzo raste da bukvalno za 2 mjeseca ću imati istu dugačku. Znači, nemojte praviti frku oko toga. To je moja želja, moja promjena i prosto trebate samo da gledate kako to u stvari lepo i kako svaka promjena znači. Tako da nemojte slučajno napišite hate komentare i da, zapratite me na Instagramu. I mene i Simbu Bebu. Ljudi, sad ćemo dati Simbi da proba. A neko ga je želeo. Čekaj sad. Juuu! On je bukvalno, dođi gore. Dođi gore. Čekaj, ja, prvo ja pa ti, važno. Ne, čekaj. Ovo se odluče da jade, ne ti. Dođi Simba. Da. Simba! Simba! Simbi, dođi. Dođi, au. Da, hoćeš. Je lepo? Ne, to je gadno. Čekaj. Ajde. Ajde se sviđa. Ajde, ljubim sad. Ti. Da ljubim. Ti. Bravo je tebe. Ti. E ti se sviđa? Dođi gore, dođi. Dođi. Lepo. Njam, njam. Na. Ljudi, ja sam bukvalno završio ovaj dan, komiran sam, tako da idem da spavam. Ispred vrata sam zato što znam da će Simba. Sad kad opet zatvorim vrata pa otvorim, on će vjerojatno da... Sad ćemo mu zvonimo. Zdravo, Bimba. Otišao. Bimba, dođi. Simba, dođi. Dođi, dođi. Dođi. Bimba, idi na WC. Neće da dođe. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Mi se vidimo u sljedećem, a do tada obavezno lajkujte video i subscribeujte se na moj kanal da stignemo što pre do 100.000. Tako da, viđamo se.